Dragi moji ovnovi, dobrodošli vi meni na moj kanal. Ovo će da bude tarotskop za vas za sljedeću nedjelju, pa da vidimo šta to mi dobro, nadam se, imamo za moje ovnove. Koje poruke imamo za moje ovnove za sljedeću nedjelju? Da vidimo. Za moje vatrene. O, sviđa mi se uopštenu energiju. Imamo Ace of Swords, neka situacija koja je jako, jako važna za vas. Ili ovo može da bude vezano za ljubav, za posao, za odnose sa familijom, prijateljima. Vi ćete već znati koja je vaša situacija i gdje se vi pronalazite. Znači, jasnost. Jasnost u vezi te situacije. Konačno znate gdje idete, gdje stojite, gdje ste, na čemu ste. Znači, konačno. I bit ćete mi jako, vidite ovu krunicu ovdje gore. Znači, krunu. Znači, bit ćete mi jako uspješni. Pobjeda. Pobjeda. Znači, novi početak. Jasnost neke situacije. Da, da. Da. Vidit ćemo. Odlično. Vidite ovo. Prva karta. Ispunjenje želja. Nine of Cups. Da, imali ste jako, jako neku situaciju. Moguće imate posla sa nekim vodenim znakom, ali ne mora da bude. Imali ste baš neku situaciju. Bili ste mi ono u energiji. Nemam blage veze kako, na koji način dalje, kako će ovo da se završi, kako ću ovo da sredim, kako, znači ništa nije bilo jasno, a sada konačno jasnost vam dolazi, konačno, znači znate, ovo, vidite ovo, sve je bilo u magli, sve je bilo nejasno, sve je bilo ono, niste znali, znači niste znali gdje ste, šta ste, gdje ćete, niste znali, a znači konačno vam dolazi jasnost, novi početak, znači konačno kraj ove, i pa ima sve smisla, pošto danas, hvala Bogu, znači danas ovaj retrogradni Merkur je završen, tako da svi možemo da odahnemo, da predahnemo, tako da. I znači, ispunjenje želja, bit ćete mi srećni, zadovoljni, pa kako nećete da budete kad imate takvu divnu energiju. Znači, jasnost, konačno znate gdje ste u toj priči, konačno. Znači, odlično baš, divno, za moje vatrene, divno, da vidimo. Da vidimo zašto imamo ovdje Nine of Cups, zašto ćete mi biti tako srećni. Šta će toliko da to obraduje vas? Da vidimo. Za moje ovnove. Da. Ovo ima veze u vezi stabilnosti. Ili je to vezano za vezu. Vašu ljubavnu vezu, ili za posao, ili za vaš život uopšteno. Znači, vi već znate koja je vaša situacija, bili ste mi ono, baš ste mi bili možda čak i malo depresivni, ono, niste mi bili ono kad je onako sve bez veze, znate, kad ne znaš ni gdje ćeš, šta ćeš, ono, kad ne znaš šta u životu dalje, kad ne znaš, znači, sa tom vezom gdje stojiš, kako stojiš, šta će da bude, baš ste mi bili onako, znate, kad si u takvoj energiji i onda ništa ti nije zanimljivo, šta god da se ono dešava oko tebe, uopšte ti je ono, znate, nije ti ništa zanimljivo, nije ti interesantno, možda ono, čak i neke ponude su tu bile oko vas, ali vi uopšte niste bili zainteresirani da to prihvatite, da reagujete na te ponude, zato što totalno ste bili ono, znate, ali hvala Bogu, kraj te loše energije, kraj te nejasne situacije vam dolazi. Tako da, znači, evo i opet imate dva puta Moon. Možda imate posla sa ribicom, isto tako, znate, moguće da neko od vas, ili ovdje imamo i devicu,
Ali ne mora da bude, ali evo, znači konačno, vidite, imate ovdje Four of Wands, Moon i Ten of Pentacles. Znači, isto tako, ako ste možda neki od vas ste čekali neki novac, isto tako, znači, moguće da je ovo isto tako povezano, ne mora uvijek samo ljubav da bude, jel tako? Znači, neka stabilnost vam dolazi, neka totalno, ne neka, nego velika stabilnost, velika, vidite ovo dva puta, znači nešto što niste, nešto što vam je bilo nejasno u vezi neke stabilnosti u vašem životu, konačno znate, znači konačno jasnost, konačno vam dolazi, konačno, znači ispunjenje želja. Znači, konačno, ovo je jako, znate, jako važno za vaš život, jako važno. Tako da nije čudo da ste mi vi bili u ovoj energiji. Tako da radujte mi se, stvarno, ovo je odlično, da znate. Ovo je odlično, ozbiljno vam kažem. Zaslužili ste, pošto vidim da mi niste baš bili u najboljoj energiji. Ali hvala Bogu, sve će da se sad konačno razreši, tako da možete da odahnete. Ok? Da vidimo Hermit. Da, niste znali šta da radite. Niste znali kako da, koji je najbolji vaš sljedeći korak. Šta da uradite, šta da učinite, šta je najbolje, kome da se obratite, kome da se okrenete. Znači, bilo ovo vezano za šta god, vi već znate koja je vaša situacija. Tražili ste odgovore u sebi, isto tako. Znači, šta je najbolje, šta je najbolje za mene, šta da uradim u svom životu, što je vezano za tu moju stabilnost, šta je najbolje. I konačno vam dolazi. Konačno vam dolazi odgovor. Konačno vam dolazi. Šta god ste to čekali, znači vam dolazi. Ok, dušice? Da vidimo. Da. Jeste to neki od vas čekali moguće bivšu ljubav? Jeste čekali moguće? Da se pomirite sa nekim, za neke od vas, da, imamo ovdje The Hangman, King of Cups opet i Three of Cups, ovo pomirenje karta, znači u vašem slučaju ovdje. Nešto je bila, neka situacija je bila na stand-by, znači ni napred ni nazad, ništa se nije dešavalo, mrtvilo totalno. Evo šta dolazi. Evo, znači možda niste komunicirali, uopšte niste pričali sa tom osobom. To je sad za neke od vas poruka. Evo, Six of Cups, to je osoba, znači to je osoba koja je vaša srodna duša. Znate, vi ste jako povezani. Jako ste povezani, vas dvoje. I evo, znači, jaka. Znači, neko dolazi da popravi stvari, da postavi stvari na pravo mesto, tamo gdje treba. Tako da, radujte se vi meni sljedeće nedelje, baš ima da mi se radujete. Pošto baš vas čeka, znači, ono što ste htjeli vam dolazi. Vi znate što vam ja sad, o čemu ja vama pričam. Ono što ste htjeli vam dolazi. Da znate. Da. Jako dobro nešto. Jako dobro i nešto jako važno za vaš život. Da vidimo Demon. Zašto imamo? Šta je to bilo nejasno, skriveno, neotkriveno? Šta je to bilo u vašem životu? Da vidimo. Da, ovo će da vam bude, o kako mi je drago, vidite ovo, možda imate posla sa nekim strelcem, ne mora da bude
Sreća, znači vam dolazi. Ovaj točak će da se okrene konačno, pošto nije bio na vašoj strani. Sada konačno će da mi se okrene znači, u pozitivno za vas. Ovo je bilo fortune, znači sreća vam dolazi. Sreća, obrt situacije u pozitivnom smjeru za vas. Nenadano. Ovo je isto tako, ovo je nešto, kad je bilo fortune, isto može da bude, znači, nešto što je preodređeno, znate, nešto, znate one stvari kad ovo ti je suđeno i tako je to, nema tu šta, znate, baš ovo je ta neka situacija, ovo treba da se desi, ovo treba da se desi, ali dobro, znači, tako da, odlično, i znate još šta, ovo, sve ovo što sam pričala, znači će da ova situacija će da se preokrene totalno kad se najmanje budete nadali. Znači, ili će taj poziv, ili ta poruka, ili šta god, znači, vi to čekate, to će da dođe ta promjena, velika promjena vas čeka, velika promjena, znači na bolje, kraj ove neizvestnosti, jasnost vam dolazi. Idete u totalno drugom pravcu, slavite, imate, znači, ovdje Three of Cups, to ste i pre imali kad sam mešala, Three of Cups, slavite, pomirenje, znači, ostavljate sve loše, sve u lošu energiju što je bila prisutna, a bila je prisutna, vi to znate sada, to loše raspoloženje, ta neizvestnost, sve to, znači, sve, i konflikti, i drame, sve to ostavljate iza vas, krećete u ka nekim mirnim vodama ispred vas su one, znači, i jasnost, osjetim jasnost, krećete prema jasnosti, konačno znate gdje idete, konačno, znači, i ostavljate ovo loše iza vas. Baš mi je drago, stvarno mi je drago da imam takvu poruku za vas, pošto ovo je divno, ovo je stvarno, i radujte mi se sljedeće nedelje, pošto stvarno vidjet ćete, kad se najmanje budete nadali, evo preokreta i znači ono što ste željeli. Ovo je ono nešto jako važno za vas, za vaš život. Vi već znate šta je to. Ok, dušice? To je to što ja imam za vas. Ja vam želim jednu divnu nedjelju i nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Pozdravljam vas. Ćao.